Poštovani borci sa teritorije grada Užica, meni je danas čast i zadovoljstvo što imam priliku da vas pozdravim i da vam uručim legitimacije koje su stigle iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a koje ste zaslužili svojim angažovanjem u ratovima 90-ih. Takođe mi je drago što, zahvaljujući politici koju vodi Vlada Republike Srbije i resorno ministarstvo, kontinuirano radi na poboljšanju vašeg položaja i vaših prava, a to pokazuje da nam je vaša žrtva jednako važna i uslovima mira, stabilnosti i ekonomskog napretka. Grad Užice brine o svojim građanima, a posebnu pažnju posvećujemo onima koji su pokazali izuzetnu hrabrost i žrtvovali svoje i živote svojih porodica zarad slobode i svega što danas imamo. Poštujemo naše heroje, njima odajemo dužnu čast i poštovanje, ali i porodice onih koji su, nažalost, izgubile živote. Znate da smo uvećali sredstva namenjene članovima porodice poginulih boraca i nastavit ćemo to i dalje da činimo. U narednom periodu razmotrit ćemo i sve ostale mogućnosti za vaše olakšice koje možemo da obezbedimo i vama kao lokalna samouprava. Tu smo da čujemo i vaše predloge i vaše sugestije i da svakako dođemo do najboljih rešenja.